9 je sati. Barem krompir od ručka juče što je ostao. Paradajz, 150 grama belog mesa. I ukoliko bude potrebno, dodat će se 3 kuvana jaja. Ako ne, poješće se kasnije. I Boja je tu. Pola jedan. Krastavac, 4 kuvana jaja i ima ovde šaka oraha, oko 30 grama. 16 sati, vreme za ručak. Od testenine špagete, malo leskovačke mućkalice i malo pileće džigerice. Ćao ljudi, u nedelju je takmičenje u Street Workoutu u Prokuplju. Najavu ste videli u prethodnom videoklipu. Mogu reći samo da počinjem polako da se spremam. Dakle, sve što mi je potrebno za ta dva dana. Prenoćit ću u kampu. Očekuje se veliko interesovanje od ljudi iz Srbije, kako mi je rekao prvi čovjek organizacije, bit će ljudi iz zemalja ex-Jugoslavije, bit će iz Makedonije, iz Slovenije, bit će baš dosta učesnika i takmičara. Za mene to će biti jedno novo iskustvo. A ja sam već bio na prvo takmičenje u Street Workoutu kad je bilo u Beogradu, ali nisam učestvovao. Nisam učestvovao jer nisam znao kako se izvode vežbe, nisam znao tehniku izvođenja vežbi, već sam išao samo da gledam jer mi se to mnogo sviđalo. Sad imam priliku da učestvujem. Kao što sam rekao na početku, jedno novo iskustvo će biti to za mene. Idem ja polako da se spremam. Od ugljenih hidrata izmerit ću otprilike 7 puta po 100 grama ovsenih pahuljica. Vidjet ću i sam, verovatno ću to mešati sa vodom u činiju, poneću jednu činiju. Ova jedna, tako da kažem, posudica koju sam napravio od plastične flaše, kada se napuni sa ovsenim pahuljicama, to je tačno merka od 100 grama ovsenih pahuljica. Nezgodno je da se jednom rukom uzme, a drugom da se drži telefon ili ti telefon. Vaga. Tu otprilike ima oko 100 grama ovsenih pahuljica. Evo, 100 grama. 100 grama. Tu ću staviti ovu kesicu. Sto deset bi trebalo, 10 grama vučava plastika. Sigurno vuče. Šest grama. Dobro. To je otprilike 100 grama ovsenih pahuljica i to će biti jedan obrok ugljenih hidrata. Za svaki slučaj spakovat ću 700 grama ugljenih hidrata. Lakše mi je da ponesem od kuće nego da kupujem po zdravoj hrani po 100 grama. Ovde je mali nered, ali šta je tu? Znači, što će tu?
da vidim šta sam uradio. Prva. Druga. Treća. Četvrta. Peta. Šest. Ovo je baš mala, ovdje mora se da da. Šest, sedam će to da bude. Grama ovsenih pahuljica. To su ti paketići. To izgleda ovako. Spremni su paketići. Odvojio sam belo meso od koske. Ova dva parčeta su ogromna. Urat ću ovo sve na pola. ...330 grama, na pola će biti oko 150, tako. Da vidimo kako je to ispalo. 160. To 65. To 75. Super. Još samo redno da se stavi. To je to. Pola 7. 200 grama barenog pasulja. 100 grama šargarepe. I 4 kuvana jaja. Dodat ću pola litra jogurta uz ovaj obrok. Kupio sam litar. Da pišu ti tu. Evo, litar, pola ću popiti. 11 sati. Ovo su pohovane tikvice i ide meso sa roštilja. Malo druženja, belo meso i roštiljsko meso, to jest pljeskavica, sa salatom, krastavac i paradajz. Ima tu i luka. Pred spavanje, kako bi se sporo varili proteini iz pasulja i mladog sira. Sporo vareći proteini. 200 grama barenog pasulja i 200 grama sira. To bi bilo to što se tiče ovog dana i ovog vloga. Ostaje mi da se ujutru do 10 sati spremim i da se ovo lepo izedituje. Vidimo se u nedelju uveče. Nakon kampa. Ćao.